Ovo kao da je Olivin glas, samo ne mogu da raspoznam da li peva ili zapomaže. Sklonite tvoje šape. Čekaj, da ti nije napao neki čobarin. Reci mi, Oliva. Velikoj ubica McBride. Šta ti je, Novajlio? Nije učtivo da napadaš damu. Damu? Izgleda kao otpadak iz fabrike veštica. Pa sad si preterao. Čuvaj se. Uhal ti je jak taj trik sa šeširom. Ovako ti radiš. Svako ko uspije da pobedi veliku ubicu može da postane šerif. Šerif? Dozvolit ću novom šerifu da ostane do zalaska sunca, a potom mora da ispari iz grada, dođavala. Zakon to sam ja, a zakon piše zakone. Znači ti ćeš napustiti grad. Nikakav bezvezni šerif mene neće isterati iz grada, zato hvataj maglu dok sam okom trepnuo. Pa šta sad treba kao šerif da učinim, a? Prvo treba velikog ubicu da strpaš u zatvor. Važi. Spremi se veliki ubico, da ideš u čorku. Ne pucaj, alergična sam na metke. Dam nam, ubico. Ej, odakle ti taj revolver? Pa i nije to revolver, to je samo moj prst. Bang, bang. Prevario si me, varalice ne podnosim. Moja braća će razneti ovaj zatvor u vazduh. Sve je mirno. Od kako se ubica pojavi, ovo mi je prvi put da mogu malo do ovog vremena. Najzad zasluženi odmor. Rekao sam ti da će moja braća razneti ovaj grad u vazduh. Neće oni tebe izbaviti iz ovog zatvora, jer tako kaže zakon, a zakon to sam ja. Ko je podosad? Ja sam Oliva, dođi ovamo. Ne, Oliva, dođi ti ovamo. No, molim te, Popoje, dođi ovamo, ja sam tebe prvo zamolila. U redu, Oliva, ako baš insistiraš. Insistiram. Dobro, evo dolazim. Čekam te, dragi. Pusti Popoja iz tog zatvora. O, kako da ne, i ti ćeš poći sa mnom, lutkice. Ne! Pomozi mi! Vrati mi moj devojku, ti kradljivče. Pomozi mi! Pomoć! Pomoć! Pa ima dosta spadaća i ovde. Pomozi mi, Popoje! Ne brini, spasavam te, Oliva. Zaveži. Ja ne verujem pištoljima, najviše volim svoje pesnice. Važi, šampione. Tvoj pištolj sa 6 metaka je prazan, gotov si. Ovo je pištolj sa 12 metaka. Odustaješ li, šerife? Ovaj konj je druge boje.